Vi gledate emisiju Crno-beli svet sa Đorđem Vukadinovićem. Analitički, otvoreno i iskreno o Srbiji, svetu i regionu. Aktualne teme i kompetentni sagovornici. Na pravom ste mestu. Godine prolaze nervoznim korakom. Godine prolaze mi stojimo. Jesmo li se... Dobro večer. Vi gledate Crno-beli svet sa Đorđem Vukadinovićem. I kaže se da se prvi mačići u vodu bacaju. Srećom, naša prva emisija nije tako završila. Mnogi su gledali bivšeg predsjednika Borisa Tadića, komentari su razni, uglavnom pozitivni, uz jednu zamjerku i istovremeno i obećanje koje nam je dao da će doći ponovo i da nam kaže malo više o onome o čemu je ostalo nedorečeno. To je kosovsko pitanje, kosovski pregovori, kosovska tematika, crne linije, da li ih je bilo i u čemu se njegova politika razlikovala u odnosu na onu koja se danas vodi po tom pitanju. Ali to što nismo stigli sa Borisom Tadićem, rešit ćemo i u velikoj meri raspraviti sa današnjim gostom. Gostom koji je po mnogo čemu specifičan, neko koji je i bivši, i sadašnji, a verovatno i budući, sadašnji lider Levice Srbije i jedan od osnivača Saveza za Srbiju, Borko Stefanović. Borislave, Borko, u stvari da li Borko ili Borislav? Borko, Borko. A Borislav je bio, je li tako? Bio, da. A sad je Borko. Da. Dakle, Borko Stefanović, bivši potpredsjednik Demokratske stranke, šef kluba Demokratske stranke, osnivač Levice Srbije, a sada, kao što rekao, jedan od inicijatora i pokretača i osnivača Saveza za Srbiju. Borko, drago mi je što vas vidim. Vi ste neko ko će moći da nastavi pomalo i popuni rupu, onu koja je ostala posle prethodne emisije koja se ticala te kosovske politike Borisa Tadića. Vi ste jedan od najbližih saradnika Borisa Tadića, vodili ste kosovske pregovore, one čuvene sa Editom Tahiri, autor ste ili tvorac onog čuvenog Borkovog sporazuma i još čuvenije Borkove pahuljice u tom sporazumu koje se sada slabo pominje, a bila je jedna od većih tekovina tih pregovora koji su bili, kažem, komentarisani ovako i onako. U svakom slučaju, ono što vas je, nažalost, rekao i sad ponovo lansiralo u žižu pažnje i preporučilo opet, kažem, nažalost, za ovu emisiju, odnosno u gostovanju u ovom trenutku, jeste strašan, nemio incident, mada je to više od incidenta, pokušaj ubistva, težak napad na vas u Kruševcu prethodne nedelje. Mogli ste završiti ne u mojoj misiji, nego ste mogli završiti u Čitulji, pušteno govoreći. I mi ćemo sad pogledati kratak incident na tu temu, pa onda da pričamo i o Savezu za Srbiju, i o tome što se dogodilo u Kruševcu i o tome šta će se dešavati u Srbiji i narodnom periodu. Pogledamo prilog. Postoje neki značajni elementi fašizma u Srbiji, fašizacije. Koji su ono po vama? Pa evo, reći vam ovako, kada prebijete političke protivnike, to je fašizam. Ljudi su ovde radili i stvarali svoju budućnost. Dolaskom Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke i Bratislava Gašića na vlast. U Kruševcu napale Borka Stefanovića, predsjednika Levice Srbije. Napad na lidera Levice Srbije, Borka Stefanovića. Brutalno su pretukli batinaši naoruženi šipkama uoči održavanja tribine Saveza za Srbiju. Evo, videli smo prilog. Gospodine Stefanoviću, upotrebili ste jednu reč, fašizam. Da li je olaka, da li je preteška, da li je prava? Pa u svakom slučaju, postoje ti elementi fašizma u našem društvu, nažalost, u našoj politici. Oni su možda nevoljno, možda indirektno indukovani od strane vlasti. Dakle, kada prebijete političkog protivnika šipkama ili bokserima sa leđa iz mraka, zbog toga što politički se ne slaže sa vama, govori drugačije, sprovodi ili zalaže se za drugačiju politiku u odnosu na vlast, onda je to fašizam. Kada okružite štandovima i sa 40 svojih sledbenika jednobrazno obučenih u neke bele kabanice Srpske napredne stranke, jedan štand opozicije, kao što se nama dešavalo tokom beogradske kampanje za beogradske izbore, onda je to fašizam. Kad vi onemogućite ljudima da dođu do vas, da čuju od vas vaš politički program ili da dobiju materijal propagandni koji koriste svi u predizbornoj kampanji, to je takođe fašizam. Kao što mislim da je i fašizam to
kada vi u stvari ne dozvoljavate nikome da kaže drugačije mišljenje, drugačiji stav u odnosu na vlast, ne dozvoljavate na bilo kom mediju s nacionalnom frekvencijom da se čuju neke drugačije ideje, kada u Skupštini poslanicima onemogućavate da govore, oduzimate im reč, kada pravite jednu atmosferu u državi u kojoj onaj ko nije sa režimom, on je neprijatelj. To stvaranje neprijatelja od neistomišljenika jeste fašizam. Dakle, i zato mislim da to možda i nije prejaka reč. Ja se tu slažem sa vama, moram priznati, za neke komentatore, gledalce i tako dalje, koji kažu, ma čekaj, stani, gde je fašizam, pa to je Marijan Rističević, gde je to fašizam, jedna ozbiljna ideologija itd. Moram da kažem, fašizam su različite stvari. Fašizam je ideologija, ali fašizam je i metodologija. U ovom slučaju je reč o metodologiji. Dakle, tehnici obračuna sa političkim protivnicima tu zaista ima jako mnogo sličnosti. Ja bih podsjetio na, možda se gledalci ne sjećaju, na prvu tribinu, ali se dobro sjećate, prva tribina, tako reći osnivačka, inicijalna tribina Saveza za Srbiju u Šapcu, u pozorištu, dakle, izgleda trgu. Vi ste dočekani od organizovane falange pristalice vladajuće stranke koji su doloženi s raznih strana da prođete kroz Toplog Zeca. Ja sećam se, vi kad ste prolazili, ne znam, neki drugi, to je bilo Vuk Jeremić, ne znam, Boško Obradović, dakle, to je bilo organizovano dobacivanje, pretnje, inako je bio neki sumnjivi incident. Dakle, kada vi ne dozvoljate protivnicima da održe skup, kada njihov štand, kao što rekao ste, na ovakav način minirate, kada takve reči upotrebljavate koje se upotrebljavaju u Skupštini za političke neistomišljenike, to jeste u tehnološkom, kako rekao, u metodološkom smislu, zaista fašizam. Pa da, ne mislim ja da sada neko tamo, ne znam, slavi Hitlera ili Mussolinija, ili da nosi, ne znam, crne košulje, ili diže Sieg Heil posao. To je jako važno, to je jako važno da stojite, da. Znate, kao što se i vreme... Jer nije fašizam Hitler i Brkovi, nije fašizam... Pa da, kao što se i vreme menja, kao što 30. i 40. godine u Nemačkoj nije bilo mobilnih telefona i nije bilo interneta, mislim, ali razumete, nove tehnologije, novi odnosi su stvorili i nove ideologije, novu metodologiju tih ideologije u odnosu prema protivnicima i oponentima od kojih se stalno prave. Ta proizvodnja neprijatelja, pa onda to ide i dalje. To ide i u kulturu i u stvaranje nove istorije, stvaranje novih odnosa, stvaranje novo objašnjavanje skorašnje istorije u funkciji održanja vlasti. Jer, pazite, ovo što naš režim radi u Srbiji jeste jedino i isključivo u funkciji održanja vlasti radi sticanja što više novca i što veće pljačke. Slažem se tome, ali ima tu jedna stvar koju moram onda da pitam, bez obzira što su vas vjerojatno mnogo pitali puta, nadam se da su vas pitali istražni organi, nemam pojma, nisam to čuo, a svakako i građani i prijatelji, šta vi mislite, zašto ste baš vi napadnuti? Zašto baš vi, zašto baš tada i zašto baš tu u Kruševcu? Pa znate šta, ja sam video dosta tih pokušaja relativizacije od strane režima. Zato vas i pitam. I od strane predsjednika i premijerke, pa i od raznih poslanika, ne znam, Martinovića i ostalih, koji pokušavaju da dovedu istu ravan taj napad na mene i pokušaj ubistva u Kruševcu sa, ne znam, uvredama upućenih premijerki Brnabić, sa nerazjašnjenim, navodno, ubistvom Ranka Panića, što inače procesuirano i u postupku je, kasni se. Sa sprovođenjem tog postupka, iako su naprednjaci na vlasti 6 godina, meni nije jasno zašto to ne završe. Zašto toj majici Ranka Panića, Aleksandar Vučić, ne objasni zašto ti ljudi koji se zna, koji su optuženi iz žandarmerije, zašto nisu procesuirani, zašto odgovorni nisu kažnjeni. Dakle, taj pokušaj da se sve stavi u istu ravan i da se kaže na kraju krajeva šta si ti uopšte i tražio u Kruševcu. To je to. I onda, ne znam, polio si kečapom, izrežirao, pa onda sam video one vrlo neukusne i, moram reći, idiotske komentare tipa a što bi tebe neko napao, ti si potpuno nebitan i tome slično. U stvari, tebi to odgovara da bi postao bitan i popularan. To je nanovo, to je kao kada ponovo tučete žrtvu. I ja zaista to tako doživljavam. Ja to doživljavam kao dodatno poniženje. Prvo, oni su znali koga napadaju, oni su nas čekali, oni su bili dobro organizovani, oni su dobili instrukciju da mene napadnu. Zašto još nekoga iz Saveza za Srbiju od lidera nisu napali? Zato što je to bila lokalna tribina Saveza za Srbiju u mesnoj zajednici Rasadnik. Zato što se par dana ranije znalo da ću samo ja doći tamo. Oni su nas pratili, slikali nas na trgu. Mi znamo ko su izvršioci, znamo njihove imena i prezimena, znamo da su bliski s jednim lokalnim biznismenom, koji je s druge strane blizak poslovno sa Zvonkom Veselinovićem. Znači, to su ljudi, ja ne kažem da je sad Zvonko Veselinović ili taj Makragić, lokalni biznismen u Kruševcu, direktno naredili
ovaj napad na mene. Ali vrlo čudno da su to ljudi koji su vrlo bliski njima, da su radili neke poslove za njih, da su, dobro je da su ti izvršioci uhapšeni, dobro je da je inspektor policije u civilu tamo bio, da je pomogao u tome da mi ostanemo živi. Dobro je, žao mi je što je i on dobio jedan ili dva udarca u glavu nakon što se umešao, iako smo mi već bili u nesvesti i na zemlji, ali taj čovek ih je prepoznao. Dakle, sada se mi pridružujemo krivičnom gonjenju, učestvovat ćemo u tom postupku pred tužilaštvom u Kruševcu, koji na našu veliku žalost ovaj napad i pokušaj ubistva je okarakterisao za sada kao nasilje na fudbalskom, na sportskom dešavanju i javnom okupljanju. Što znači da smo mi maltene napadnuti ili u kafani ili na fudbalu, da smo igrali fudbal pa smo se potukli, a ne da je neko organizovano hteo da nas ubije. Kao dve grupe huligana, otprilike dobacivali pa se pobili. U ovome nema ničeg spontanog, nema nikakvih više verzija događaja. Znači oni su tačno znali šta rade i zašto to rade. Zašto baš ja? Zato što sam se ja tu našao na toj tribini, zato što sam bio sam. Dakle, nije bio niko drug, nije bio ni Đilas, ni Jeremić, ni Boško Obradović, ni Zoran Lutovac, ni Željko Veselinović, ni Janko Veselinović. Dakle, ja sam bio sam od lidera Saveza za Srbiju i samim tim sam bio i laka meta. Hteli su da pokažu građanima, ovo će se i vama desiti ako ne ćutite, ovo će se i vama desiti ako ne budete mirni, ako ne prihvatite propadanje Srbije, pljačku Srbije i sve ono što ovaj režim radi. Ta poruka po meni nije uspela, jedinstveniji smo nego ikada i mislim da je potpuno jasno da nas neće zaustaviti. Da, ja nisam znao za ketchup, to moram priznati, morbidno to nisam. Da, bilo je vrlo morbidnih komentara. Pa mislim, to jeste morbidno, pogotovo što svako ko je video, ja sam video sutradan tamo na konferenciju štampu, su to ozbiljni šavovi i sada, uzde bude rečeno, to se ne vidi kamera, možda to što sa druge strane, ali vidi se i povređeno uvo, mislim, to je ozbiljni šavovi, ozbiljne povrede, nego problem tome što kada nekada režim iscenira, onda oni stavljaju one kragne i tamo na ništa, na zdravo telo, a vi ste se trudili da od toga ne pravite cirkus, nego ste vrlo brzo, kako rekao, obukli ste se u civilno odelo, mogli ste ležati i sa puno prava ležati u bolnici, kao što je vaš saradnik, to sam htio da kažem, kao što je vaš saradnik ozbiljno zaglavio u bolnici. Boban Jovanović iz Kruševca, jedan od funkcionera Levice Srbije, kome su izbili čak tri prednja zuba, što automatski postaje teška telesna povreda. Ako postoji sumnja oko mojih povreda, oko njegovih ne postoji. Ma ne postoji ni oko vaših. Dakle, pošto sam bio u nesvesti jedan period. Da bi bio santimetar niže, pitanje bismo sedeli ovde, sada bi govarali. Ali mislim da je jako važno da ljudi razumeju da nije dobro i da je jako štetno igrati se sa ovim, da niko od nas ne želi da se ovo desi bilo kome, da svaki napad verbalni, a naročito fizički na neistomišljenik je potpuno nedopustiv i da mora da se spreči i da je to nešto što žao mi je što naša vlast nije na odgovarajući način medijski tretirala, nego je pokušala to da zataška, zabranila te snimke na televizijama s nacionalnom frekvencijom i nigde niste mogli da vidite detalje, nigde niste mogli tu krvi i sve to što se nažalost desilo. I onda ono što ide mnogo gore, oni sad to pokušavaju da izjednače s nekim drugim stvarima s kojima to ne može da se izjednači, pokušavaju to da zataškaju i pokušavaju sada, evo vidite u Skupštini, Martinović priča o 5. oktobru, o katastrofi koja se desila Srbiji, samo da se ne bi pričalo o ovome gnusnom fašističkom napadu na nas, koji na svu sreću se nije fatalno završio, a mogao je. I ja se plašim da režim, stvarajući atmosferu podele Srbije na režim i na neprijatelje režima, na režim i na izdajnike, kriminalce, lopove i na sve ono kako nas godinama etiketiraju, zaista znam da je ovo već izanđala stvar, ali zaista crta metu na čelu svakome od nas koji smo protiv režima i zbog toga je dobro da smo svi sada ujedinjeni i da čini mi se mnogo sa više solidarnosti i jedinstva ulazimo u dalju fazu borbe protiv ovog režima, ne želeći da dozvolimo da se nasilje bilo gde ikad ponovi i ne želeći da dozvolimo da ovaj režim nasilja koji je stvorio takvu atmosferu u društvu, koji možda nije direktno neko na vrhu naredio taj napad na nas. Mada, ma nije Vučić rekao ili prebite, mislim, da, naravno da nije, niti mislim da je Bata Gašić, ali mislim da su oni stvorili jednu atmosferu i situaciju u društvu gde je ovo postalo normalno. E to je ono što je najgore. Kad su ubili Olivera Ivanovića,
nisu otkrili koga je ubio, nisu uradili dovoljno, iako su obećali, nastavili su pregovore s Prištinom, a onda kad se desi ovo nama u Kruševcu, onda to delo je kao, pa dobro, šta sad, pojavu u magarce, idemo dalje. I to je ono što je čini mi se najbolje. Ja o tome mogu svedočim direktno iz Skupštine, sada, danas, juče, ovih dana, a i svih prethodnih dana, mi vidimo da ovi malobrojni poslanici opozicije trpe bukvalno šikanu, neku vrstu mobinga. E, sada smo se prvi put malo kolektivno pobunili, često se dešavalo, ja sam malo se bunio zbog toga, što često smo, nismo imali jasnu strategiju reagovanja, pa su neki bojkotovali, neki sedeli, neki ćutali, neki govorili, ali to je delovalo sve onako razbijeno i ne previše, nije bilo uopšte organizovano, a nije bilo vratno mnogo ni prijatno zagledati, ne znam tamo kako mene samog razvlači 20, ne znam, Rističevića i družina. Ili Martinovića. Ali sada opozicija deluje mnogo organizovanije. Sada je to posljednji dan postalo malo drugačije i vidim se zbunjeni. Ali ovo hoću da kažem, prosto podrazumeva se da si ti žrtva. I to onda sve normalno funkcioniše. Ako može njih desiti da se ređe na tebi, lične klevete, optužbe, laži, na koje ne možeš da odgovoriš. Pa ako ja kao poslanik ne mogu da dva minuta dobijem da odgovorim, po bilo kojoj osnovi, ni kao repliku, ni kao po poslovniku, a oni se ređaju bukvalno, a moj greh je u tome što sam rekao, i to sam naravno, ali ja to ponavljam godinu dana, strpljivo, uporno, ne mnogo glasno, ali stalno. Dakle, to što radite s ovim amandmanima, to što podnosite te fantomske amandmane, da uskratite opoziciji mogućnost da raspravlja konkretno, evo sad o budžetu, nema važnijeg zakona, nema važnije stvari u Skupštini od usvajanja budžeta, mi imamo da se bavimo budžetom, sad u detalju, dakle, budžet je od detalja, ova stavka, ona stavka, jer vam treba nacionalni fudbalski stadion ili vam ne treba nacionalni fudbalski stadion? Ili vam treba autoput Priština, Medvedevo, Niš, odnosno Niš Priština, dalje ili vam ne treba? Ili je to baš prvi prioritet ili nije? Da li nam treba gondola beogradska ili možda u Srbiji ima, i to da Srbija gradi beogradsku gondolu ili možda ima nekih drugih prioriteta? Dakle, ja kažem, to nije dobro, vi kao ministar kažete, ne, to baš nam treba stadion fudbalski za 250 miliona. Ja nisam verio, to, zaista to naglašavam i to sam rekao, ja sam mislio neki štos, ja sam mislio Newsnet. Da je opozicija nešto tu kao malo hteli da prave šegu, sprdnju od toga. Ne, stoji lepo, sad da sam donio ovaj budžet, videli se, stoji lepo, piše, samo na prvim stranicama. Dakle, 250 miliona evra za nacionalni stadion, 180 miliona evra, i to kredite, jedno i drugo je kredit, za, odnosno dug, za ovaj put, i to samo prvu fazu puta, autoputa Niš, Medvedevo, Priština, mislim, pa to zaista je prioritet Srbije u tom trenutku. Elem, pošto kad im to kažete, to ih jako iznervira. Dakle, ja čak nisam rekao vi ste fašisti, nisam rekao vi ste ubice Olivera Ivanovića, nisam rekao vi ste, ne znam, napali Borka Stefanovića. Dakle, kažem samo, gospodo draga, ta farsa sa amandmanima koje podnosite, a onda ih ili povučete, ili ne glasate za njih kad dođe glasanje, je providna, to nigde u svetu nema. Dajte mi jedan parlament u svetu gde to postoji, gde vlast podnosi amandmane na svoje zakone, on se strašno naljuta i onda dobiješ opomenu ili linčujete. Dakle, To je ta atmosfera, nažalost. I upravo to. Ta atmosfera se iz Skupštine preliva na ulice, pre ili posle. Dakle, ona se preliva u medije, u medijima je stanje još gore, a onda mi smo navikli nekako, kao valjda tako, ne znam, tučena žena ili što ja znam, žrtva nekog mobinga, valjda se navikne, pa misli, pa dobro, evo vidiš, nekad se i smejemo kad vidimo sve te strašne naslovne strane, nekad da kažemo, Bože, pa dokle će itd. Ali to je zapravo također neka vrsta nasilja, nekažnjenog nasilja. I onda, dakle, nasilje u Skupštini, nasilje u medijima, izlije se na ulicu. Dakle, ne kažem ja, kao što i rekao ste, da je sad to neko s vrha naredio i rekao, idi prebi Borka Stefanovića, ali je svakako stvorena atmosfera u kojoj je Borko Stefanović ili Đorđe Vukadinović ili neko treći od ovih predstavnika ili lidera opozicije ili samo javnih ličnosti, ne mora bude nikakav opozicijni lider, nego samo javna ličnost koja kritikuje režim. Ne, kogod drugačije misli. Upravo tako. Dakle, mislim da je tu je sad jedna nova situacija, mislim, donekle nova. Znači, očigledno je da piramida na prednjačke vlasti, koja je, na čijem vrhu je predsednik Republike. Dakle, ta piramida podrazumeva da svi ti lokalni, kako da kažem, feudalci, dakle, ljudi koji duže na neki način delove Srbije su povezani sa manjim ili većim kriminalnim grupama na lokalu. I onda oni žele na taj način ili da pošalju poruku vođi da su lojalni i da ne dozvoljavaju da neko narušava jedinstvo politike, kako oni to nazivaju, i lik i delo predsjednika, ili pokušavaju da pošalju poruku, mi smo dovoljno jaki da možemo samostalno ovde da sređujemo svoje poslove i nema potrebe da nam neko od gore govori šta mi treba, šta ne treba da radimo. Dakle, to je upravo ono što se desilo u Kruševcu. Vi svuda po Srbiji imate ljude koji okružno su zaduženi ispred Srpske napredne stranke, koji kontrolišu sva zapošljavanja, otpuštanja, progone, maltretiranja,
opozicionih ljudi ili ljudi koji drugačije misle prosto i koji su dovoljno hrabri to da kažu. I ti ljudi su heroji koji u ovoj nenormalnoj situaciji u zemlji, gde imamo nenormalnu situaciju u medijima, u skupštini, u institucijama, u policiji, u pravosuđu, u vladi, u bilo gde, znači imate ljude koji su spremni da dignu svoj glas. Ti ljudi su garant da će se Srbija osloboditi, da će u toj slobodi pronaći pravdu, da ćemo omogućiti da stvari koje se tiču kršenja zakona najzad budu procesuirane i da ljudi koji su sve te loše stvari radili, koji su se nezakonito bogatili, završe iza rešetaka gde im je mesto, naravno, kroz sudski postupak kako je to zakonom predviđeno. Je li vas neko saslušao od neke policije? Ja sad ovih dana odlazim, dao sam izjavu u policiji neposredno nakon napada, a sada ovih dana odlazim u Kruševac da pred tužilaštvom dam dodatnu izjavu, da pokušam da rasvetlim dodatno ceo događaj i da omogućimo i tužilaštvu i policiji koji su, čini mi se, sastavljeni ne svi, ali u većini od časnih, poštenih, profesionalnih ljudi da rade svoj posao bez pritiska, u šta sumnjam. Dakle, ja nisam prevelik optimista, ali mi ćemo raditi sve što je do nas, da doprinesemo da ljudi koji su i iza napada, ne samo oni koji su nastukli ta trojica, već i oni koji su iza i bilo ih i više i na licu mesta. Interesantno da su imena ovih počinilaca objavljene inicijalima, što formalno gledano tako i treba, ali znamo da se to krši stalno, masovno i strahovito se krši, i kad je već o maloletnicima. A ovo su, znači, dripci, kriminalci od 30-40 godina, kao neke devojčice, da su neke silovane maloletnice, stavljaju im inicijale, kao čuvaju njihovo dostojanstvo i njihov lik i delo. Pa ne, ali znate šta, mislim da ta situacija neće moći dugo da se održi, zato što će, siguran sam, kad se obave te istražne radnje do kraja, njihova imena i prezimena da se pojave u javnosti, svi znaju u Kruševcu njihova imena i prezimena, mi znamo koji su njihova imena i prezimena. Pa, ja, znate šta, meni je to vrlo... Ja nisam čovjek koji verujem u tračeve i u takve stvari. Ja prosto u to ne želim da verujem, ali je činjenica da su oni bliski jednom lokalnom biznismenu. A taj biznismen radi zajedno poslove? Da radi poslove zajedno ili je radio sa nekim drugim ljudima, što ne mora da znači ništa. Znači, ja neću da budem nepušten, ali postoji suviše nekih podudarnosti da bih se ja osjećao opušteno u svem ovom. U vezi sa ovim, ali malo ipak jedna druga tema, to je stanje opozicije u Srbiji. Mada ja kad čujem te kritike na račun opozicije, ja kažem, čekajte ljudi, u zemlju u kojoj živimo, čudo je što opozicija postoji, nešto je loše i slaba. Dobar deo građana se ponaša kao da gleda neku utakmicu, pa kaže, mnogo su ovi jaki, ovi su mnogo slabiji i tako dalje. Pa sad neko navija te slabije, neko baš voli da navija za jače, pa neka ih nabiju sa ne znam kojim rezultatom. Pa mislim, to radi se o svima nama. Dakle, nije sad tu da imaš neke ljude koji su kao zaduženi da bude opozicija. Niko ne mora da bude opozicija. Svi ste vi, neki ne svi smo mi, ali svi ste mogli da budete u vlasti, vjerovatno vrlo visoko pozicionirani, kad je bilo mesta za jednog Martinovića i razne druge. Ili za Sinišu Malog, ili Vesića, ili Gorana Kneževića. Mislim, ima ih puno koji su... A znači, tako da sam ja dosta skeptičan. Znam iznutra malo kako je izgleda opozicija i znam kao i više znate da to može i treba bolje. Ali druge strane, ne volim te paušalne kritike kao šta vi radite. Pa mislim da idemo šta mi radimo, šta svi radimo. Ali hoću da kažem, da li imate utisak, možda, mada nije lako, jer ste vi tu, kako rekao, vašoj koži se doslovno radi, da će Borkova krva košulja biti neka vrsta prekretnice ili možda prekretnice u razvoju i u delovanju srpske opozicije. Kao da će se možda istorija ove političke borbe u Srbiji, barem ovog vremena, deliti na pre i posle Kruševca i pre i posle Borkove košulje. Kao da je ona reakcija, ono spontano okupljanje svih, ne samo Saveza za Srbiju, nego svih koji su opozicioni i protivnici ove vlasti, odmah u subotu u Medija centru, pa onda ovo u Kruševcu, pa onda ovo što se najavljuje sada u subotu u Beogradu, kao da se nekako pale te neke, ja bih rekao, veštačke i nepotrebne granice između pojedinih stranaka opozicionih i blokova opozicionih i uopšte toga ko je u stranci i ko je samo kritički nastrojen prema vlasti. Pa onaj skup tamo u opštini Stari Grad isto je bio strahovito dobra energija. Dakle, kao da se tu nešto desilo, kažem, loši povod, za malo tragičan povod, ali izgleda ta vaša glava razbijena i ta krva košulja možda stvarno pokrenu nešto u Srbiji. Pa mislim da je to, bilo bi dobro da rezultat, a kad se već to desilo, nažalost, što ne bih, ponavljam, nikome poželeo, dakle, bilo bi dobro da iz svega toga izađe jedna nova solidarnost i ta solidarnost opoziciji uopšte u tom pokretu
protiv ovog režima i pokretu za promenu ovog sistema i za promenu na bolje stanje u Srbiji. Ja ću zaista biti srećen ako to bude tako. Sve pokazuje da to jeste tako. I zašto? Zato što ta krvava košulja, krvava glava i sve to je u jednom momentu postala ružno lice, ružna zastava Srbije. I mi sad svi zajedno treba da se okupimo, ujedinimo, da ne dozvolimo da to bude zastava Srbije. I to okupljanje ljudi i van Saveza za Srbiju koji su stali uz nas, sada neka bude putokaz da više nemamo prava zaista na naše posebnosti, na naše ideološke specifičnosti, na naše programske stvari koje nas izdvajaju odnosu na druge, da je sada stvar zaista dogorela i da je pokazala da u Srbiji zaista gori kuća. I u toj situaciji kad nam gori kuća, mi ne možemo gledati da li naš komšija, koga zovemo da gasimo zajedno tu kuću, i sad ima brkove, nema brkove, da li je lepo obučen, nije lepo obučen, da li govori sa akcentom ili govori bez akcenta. Dakle, to su sada zaista potpuno nepotrebne stvari. I mislim da se pokazalo da od tog momenta, naravno neželjenog i groznog događaja, u buduće ili ćemo biti svi zajedno, ili će Srbija nastaviti da tavori u nekoj formi diktature i da tavori u nekoj formi ličnog režima, gde će biti sve više siromašnih, gde će biti sve više otpuštenih i gde će sve više ljudi odlaziti iz Srbije. Gde će se sve više prodavati prirodna dobra zemlja, uspešna preduzeća za budzašto na sumnjivim tenderima, da bi neko od naprednjaka napunio džepove, što se stalno dešava. Da ćemo biti zemlja gde sudovi i tužilaštva čekaju nalog. Da ćemo biti zemlja u kojoj nam propada zdravstvo i školstvo, gde je naša administracija katastrofalno loše plaćena, gde vojska i policija čekaju na milostinju vlasti. Dakle, puno je loših primera, gde imamo jednu opštu neslobodu i zatvorene medije. Dakle, posle te subote, posle te konferencije za štampu, se po meni videlo da mi sada moramo nastaviti zajedno, da su svi dobrodošli u Savez za Srbiju, koji prihvataju naš program od 30 tačaka i koji prihvataju naš uslov. Dakle, imamo zajedničku politiku, ali takođe da nećemo nikad na bilo kom nivou imati saradnju sa Srpskom naprednom strankom. Mislim da su sad te nepotrebe, što ste lepo primetili, granice pale među nama. I sada će biti mnogo teže onima koji žele da nastave da definišu svoju specifičnost, posebnost na političkoj sceni, da to zaista i rade. Biće teško to da objasne zašto. Kao i onima koji, kao i ovim zagovornicima koji su od teze koja je dosta popularna u jednom delu javnosti ili čaršije, a svi su isti. To od toga dobijamo otpise kao svi su isti. Neki su išli na izbore pre par meseci i borili se sa tom parolom, pa nisu dobro prošli. Dakle, ja mislim to, bez obzira što ima sličnost, ajde budemo realni, nije Aleksandar Vučić pao s neba, nije Aleksandar Vučić pao s neba, i to nešto u drugom delu emisije malo da popričamo, to je prošlost i neke odgovornosti, da li vas, da li stranke koje ste pripadali. Dakle, ja sam kritikovao tu vlast i tu politiku, i vama je poznato, poznato je to i gledalcima. Ali ja bih mogao lako da, sliči meni, bi mogli lako da kažu, pa je sve to isto, Kurta, Murta i da. Nije to isto. Ajde, kažemo, nije isto. Bilo je loših stvari, mnogo loših stvari, ali reći da je to isto je prosto neodgovorno. Tako je, katastrofalni grešak od strane Demokratske stranke. Neki od nas su o tome javno govorili. Neki od nas su se za to izvinjavali, čak i za stvari za koje nisu neposredno krivi, direktno krivi, kao što se Đilas izvinjavao, kao što sam se ja izvinjavao. Izvinjavali smo se za kredite koji su dospeli nama od strane ljudi mahom koji su sad u Srpskoj naprednoj stranci. I to jeste ironično. Koji sad kažu ovi lopovi žuti što su zadužili Srbiju. Mi se izvinjavamo i osuđujemo loše poteze Demokratske stranke. Vrtimo se skoro 7 godina u krug. Tražimo međusobne razlike dok za to vreme lisica s kokošima spava. Dok se mi raspravljamo da li je kriv Pera ili Đoka, da li je taj što je kriv uopšte sa nama ili je sad u SNS-u, što jeste najčešći slučaj, da li će neko da odgovara, niko ne odgovara ni za šta. Dakle, od svih te povike držite lopova, niko živ nije završio iza rešetaka, ako je lopov dokazan u krivičnom postupku. Znači, dok se mi bavimo našim razlikama, dok za naprednjačku šipku ili bokser koji nas udara u glavu i pušta nam krv u Kruševcu, nema diskriminacije, da li sam bio ja, da li je bio, ne znam, Đilas, da li je bio Jeremić, da li je bio Saša Janković ili da li je bio Boris Tadić. Ako za tu šipku nema razlike među nama, onda ni među nama ne sme biti više razlike. I to je najopasnija poruka za režim. Režim je shvatio da je odjednom je puklo svima pred očima, kao što je malo slikovito da se izrazim, je pukla je nama i glava to veče. I ljudi su odjednom videli pravo lice ovog režima.
Jer oni jedino u takvom okruženju mogu da funkcionišu. To je kao zašto ribi treba voda. Zašto radikalima ili novo radikalima treba nasilje. Oni drugačije ne znaju. Kao što je Pančić lepo napisao, uvek se slučajno nekako desi da kad god je Vučić na vlasti, nekom razbiju glavu, neko strada, neko bude uklonjen, neko bude zabranjen, neko bude globljen, neko bude zatvoren, neko bude proganjan. Ali on čovjek nikako nema on lično veze sa tim. Ali nekako uvek kad je on na vlasti, ova zemlja propada, siromaši i progone se politički protiv. Prema tome, mislim da ljudi, ja nisam protiv kritike opozicije. Međutim, jesam protiv toga da se sad tu stvara potpuno jedan nov narativ, jedna nova priča koja kaže potrebna su nam nova lica i ja jesam za nova lica. Odmah da kažem. Problem je što u Srbiji ne možete da vidite ni stara lica, a kamoli nova lica. Drugo, Srbi najčešće kažu kad se pojavi neko nov, ko je sad ovaj. Treća stvar, u ovoj situaciji, kad se ovo dešava, praviti nova rastakanja, novu atomizaciju opozicije, novo rasipanje glasova je potpuno suludo kada i mi razmišljamo, kao što znate, da li uopšte da izlazimo na izbori ili da ih bojkotujemo. Znači, mislim da u ovoj situaciji kogod se sad pojavljuje i govori o aktivizmu, zaboravlja da je aktivizam štetan sam po sebi ako nema ideologiju, ako nema program, ako nema liderstvo. Pa ne, mi se možemo raspravljamo znači, šta je bolje, šta je bolje. Ali pa ne, to, ali mislim da je to samo trošenje energije. Nisu bolji novi, treba naravno novi ljudi, ali to svakako da su sad da novi treba. Dobri i nevini, da. A stari su kao svi zli i loši, to je prosto jedna fraza koju bude rečeno režim vrlo dobro koristi. I to apsolutno odgovara Vučiću i njegovim režimom. To se slažemo. Ali kad reč o starim ljudima, mada vi niste fizički, biološki stari, ali ste u policiji već dosta dugo, onda se tu neke stvari, kako rekao čovjek, vuku se neki, da su to repovi, da li su to značke, da li su to odlikovanja, ali u svakom slučaju to je vaš angažman u diplomatiji, dakle u vladi Mirka Cvetkovića, odnosno Borisa Tadića, i to je vaš angažman u pregovorima i pre svega u pregovorima gde ste vi bili glavni srpski, sa srpske strane pregovarač u ovim briselskim pregovorima sa vaše druge strane bila Edita Tahiri. Just. Posle vas su ti pregovori dignuti na viši nivo, to je na najviši nivo predsjednika i premijera države, a vi ste razgovarali kao službenik Srbije ministarstva. Da, mi smo tehnička pitanja pregovarali. E sad, to u skupštini nama i uopšte opoziciji tamo, često od strane naprednjaka kažu, evo, jeste, to su sve loše stvari koje, znači, kad mi kažemo, vidite šta radite, kakve ste zle stvari učinili, briselski sporazum i tako dalje, oni kažu, ali sve je to posao Borko Stefanović, za sve ste vi krivi, žuti su postavili granicu na Brnjaku i Jarinju, pa ja onda ovde među ovim fasciklama, papirima imam dokument koji pokazuje da nije baš tako, da je ono postavljeno u decembru 2012. godine, kao su već 6 meseci ili ohohoj, na vlasti je bila vlada SNS i SPS-a, sve sa potpisom tadašnjeg ministra spoljnih poslova Ivice Dačića. Pa onda kažu... Tadašnjeg predsjednika vlade. Što sam rekao? Tadašnjeg predsjednika vlade, ne ministra. Da, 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 ministra predsjednika vlade i ministra unutrašnjih poslova. Da, tako je. Kako to neće biti granični prelazi, kako to neće funkcionisati kao granica, neće biti carine itd. Pa su to naravno prevarili. Drugo, mnogi su zaboravili da u vreme kada vi vodite, mislim, ja sam kritikovao tada taj proces, bilo mi je problematično to prebacivanje iz Njujorka, odnosno jednih nacija na nivo Evropske unije, jer sam znao što nas tamo čeka, kakva će Evropska unija biti posrednik. Ali što se tiče vas, kao je to sad kažem sada, kad sedite ovde u studiju, govorio sam i kad niste bili, kada nismo bili na istoj prostoriji, ni za istim stolom, ni na istoj strani, da bih ja vas uvijek postavio za pregovarača, da sam ja neka vlast, vi biste meni uvijek bili pregovarač, ali nije znam kako ste vodili pregovore kad se je kupovan i NIS, odnosno prodavan taj sporazum sa Rusima, takođe često kritikovan od strane jednog dela javnosti, ove građanske. Znam kako je to išlo u Briselu, dakle, vi ste imali naravno u jednom drugom slučaju ograničen mandat, ali kao pregovarač, kao tehničko lice, kao ovaj stručnjak na kraju krajeva za te stvari, mislim da ste radili najbolje što se može. I ona vaša pahuljica, čuvena, da, to stvarno mislim i da hoćem sad da kažem. Ja bih volio drugačiju politiku, ali bi volio da imam tako neko ko može da sprovodi tu politiku. I zvratno mislim i Boris Tadić kada vas je postavio na to mesto,
To je izazvalo dosta kontroverzije i to se uzgrađeno udaljilo od vašeg tadašnjeg dugogodišnjeg saborca Vuka Jeremića i to je bio tako neka vrsta trača na tad žutom dvoru ili demokratskom dvoru kada ste vi iz najbližih odnosa s Vukom Jeremićem prešli u tabor Borisa Tadića. Ali to sad, to je malo zvuči anegdotalno, možete prokomentarisati, ali to što se malo na taj način govorilo i tada kao tabor Vuka Jeremića, Borisa Tadića, gori da na tom dvoru demokratskom, ne kažem, žutom dvoru, bilo dosta trulih stvari. Dakle, bilo je trulo u toj državi Danskoj, demokratskoj, mnogo toga. Odnosi nisu bili dobri i da je to makar bočno, ne mislim da je to bio glavni faktor, pričao sam sa Borisom Tadićem prošle nedelje o tome, mislim da je spoljni faktor tu dosta uticao, mnogo više od vaših loših odnosa, ali da su loši odnosi na tom demokratskom dvoru, tom taboru ili u toj vrhu demokratske stranke u velikoj meri doprineli dolasku i instaliranju ovoga što sada imamo. Pa ne samo to, nego pre svega loš život građana. Dakle, nedostatak pravde, nedostatak procesuiranja, hapšenja kriminalaca. Dakle, ljudi koji su se okoristili na privatizacijama naročito. Mislim da je to mnogo više doprinjeno. Jer Srpska napredna stranka je pobedila demokratsku stranku jedva i ne bi ni pobedila da su ostali stari koalicioni partneri, ali je pobedila na priči o pravdi i o potrebi zaustavljanja lopovluka. Koga je bilo? Ali ni blizu onoga što se sada dešava. Sada naprednjački bogataši za jedan dan okrenu i stave u džep po 300 miliona evra od sumnjive prodaje velikih preduzeća u Srbiji. Znate, ja ne mogu da tvrdim da u ono vreme nije bilo. Ja se nisam bavio tim stvarima, nisam se bavio ni ekonomijom, niti privatizacijom, nisam bio bilo kada blizu bilo kakvog novca. Ali mogu da tvrdim odgovorno da niti je bilo ovakvih pritisaka na medije, niti je bilo ovakvog kriminala u vrhu vlasti. Ali bilo i kriminala, bilo i pritisaka na medije. Bilo je, naravno da je bilo. I sada, znate, kada čovjek meri, kada drži taj kantar, normalno da je jedna strana preteže, u ovom slučaju naprednjačka, ali će čovjek da kaže, pa da, ali ste isti. I onda kad kaže, ali ste isti, ljudi ne shvataju da time u stvari su za to amnestiraju sadašnju vlast i oni su onda za to da se ovakvo neodrživo stanje nastavi. Druga stvar, mi smo pregovarali tehničke pregovore u Briselu. Ja sam bio šef tehničkog tima za pregovore. Pregovori su vođeni isključivo o tehničkim pitanjima. To je, šta to znači? Evo sad ću da objasnim. Jednoglasna odluka Saveta bezbednosti i Generalne skupštine Ujedinjenih nacija je bila da tehnička pitanja, dakle, katastar, sloboda kretanja, tablice, administrativne prelaze, pregovaramo u Briselu. To je donijela odluku Ujedinjene nacije. Pitanje statusa Kosova nikada nije vađeno iz Ujedinjenih nacija. To je jedna od najvećih laži na prednjačkog režima. Zašto? Zato što dan danas imamo kvartalne izveštaje šefa UNMIK-a i gde naš ministar spoljnih poslova ili predsjednik vlade ili kogod želi može da ode na Savet bezbednosti i raspravlja se o rezoluciji 1244, to jest dešavanjima na Kosovu i Metohiji. Da smo mi izmestili pitanje statusa iz Njujorka, iz Ujedinjenih nacija, pa ne bi onda Dačić i ovi išli stalno u Njujorku u Savet bezbednosti da pričaju o Kosovu. Znači, to je potpuna i monstruozna laž na prednjačkog režima. Druga stvar, mi kad smo pregovarali ta tehnička pitanja, čak i tad, i vi to znate, mi nismo hteli da se odreknemo prisustva Republike Srbije na severu Kosova i Metohije, mi nismo hteli da ukinemo institucije Republike Srbije na severu Kosova i Metohije, mi nismo hteli da dozvolimo da Srbi na Kosovu i Metohiji učestvuju na prištinskim izborima. Dakle, kad je došla naprednjačka vlast 2012. oni ne samo da su uveli carinu na Jarinje i Brnjak, oni su ukinuli sve institucije Republike Srbije, uveli kosovske zakone na sever Kosova i Metohije, uveli kosovsku zastavu i grb na sud i tužilaštvo i na opštine na severu Kosova i Metohije i naterali Srbe da naprave srpsku listu, u stvari SNS na Kosovu, i da ta srpska lista učestvuje na svim izborima, čak da uđe u vladu sa Ramušem Haradinajem, koji je ratni zločin. A onda danas u Skupštini nama kažu, vi ste pešadija Ramuša Haradinaja. Tako je, pošto oni nemaju obraza, mislim na vrh Srpske napredne stranke i ljude u Skupštini, nemaju obraza, nemaju stida, nemaju morala, oni ne znaju šta je to, pošto ih vodi čovek, predsednik Srpske napredne stranke, koji je verovatno najveći lažov u istoriji Srbije. Dakle, to su ljudi koji za sve ono što oni rade optužuju neke druge. I tako 7 godina uspevaju da budu na vlasti na čistoj laži. Ono što mi hoćemo da se nastave pregovori sa Prištinom, ali da se držimo, naravno, i svog ustava i rezolucije 1244. Mi nismo za podelu Kosovo i Metohije, zato što ona podrazumeva da Kosovo dobije stolicu Ujedinjenim nacijama. To je ono što naprednjaci građanima neće da kažu. Tajno pregovaraju, ne obaveštavaju Skupštinu. Mi smo svaki put pre i posle pregovara obaveštavali Skupštinu i javnost. Ta pahuljica
koju ste spomenuli. To je ono Kosovo sa zvezdicom. Kosovo sa zvezdicom je dan danas u upotrebi u međunarodnim odnosima i u Evropskoj uniji. Kosovo ne može nigde da bude navedeno, a da ne stoji ta famozna pahuljica i fusnota koja čuva rezoluciju 1244. I tada je gospođa Tahiri, možda se sećate, rekla: Borko, ta pahuljica će da se otopi, i eto, nije se nikad otopila. Samo što to ovoj vlasti ne odgovara da se kaže, jer je ova vlast koja je sve prodala što je mogla, koja je sve predala što je mogla i koja je otišla mnogo, mnogo dalje nego što je bila spremna vlast Borisa Tadića. Sada mnogi ljudi kažu, vi niste smeli ili niste hteli. U prošloj emisiji sam ja rekao da Boris Tadić neki način stradao, izgubio izbore, jer je bio za jedne previše izdajnika, za druge nedovoljno izdajnika, i to se našao između Čekića i Nakonja. To je tačno. Ali kako god, da, tu postoji dilema, i to često kažu i moji kritičari ili sagovornici ovako, kažu, ma sve, oni su to isto hteli, ali nisu smeli. Pa često to čujem, da. Da, ali ja kažem, pa svejedno šta je razlog, da li nisu hteli, da li nisu smeli, ali prosto nisu uradili. A onda ima i drugi argument, kaže, ali oni bi to uradili, samo da su dobili izbore 2012. godine. Ali postoji jedan detalj koji zaista, ja sam čak skoro zaboravio, a kamoli gledoci, te 2012. godine, 2011. godine, Hašim Tači je persona non grata. Hašim Tači je osoba za koju su raspisane poternice. Hašim Tači je neko sa kim se niko ne sreće. Dakle, Hašim Tači je posle izveštaja Dika Martija i ove priče o žutoj kući i ono što je isturilo u javnost, dakle, iz tog izveštaja Dika Martija bio neko i čitala ta vrhuška OVK, odnosno tada prištinskog rukovodstva, su bili ljudi koji su bili bliže zatvoru ili nekom međunarodnom sudu nego što su bili u Ujedinjenim nacijama i prijemima kod predsjednika Sjedinjenih Država i da pregovaraju sa srpskim predsjednikom. Nije pa nikom nije palo na pamet da se sreće sa tim ljudima. A kamoli, ja sam čuo i na vašoj televiziji, u seriji tih raznih laži i optužbi naprednjaka prema nama, ne znam, Borko se viđao sa Tačijem, slika. U životu nisam se vidio, nisam se slikao s tim čovjekom. Znači, ja sam pregovarao s Editom Tahiri, to svi znaju. Boris Tadić se nije viđao, niti se slikao, niti se viđao. On se prvi put vidio kad više nije bio predsjednik, vidio se u Dubrovniku, se vidio i pozdravio. Ali je umeđu vremenu Tomislav Nikolić se lepo video sa Hašimom Tačijem u Rimu, sećate se tokom posete papi, rukovao se s Hašimom Tačijem, onda su to lepo mediji objavili. Znači, ova vlast je neki način amnestirala i Hašima koji su prihvatljiviji zapadu nego što su bili, prosto neverovatno. I sad su došli u situaciju da se tajno sastaju, tajno dogovaraju o podeli Kosova. Nijedan detalj ne saopštavaju ni Skupštini, ni javnosti Srbije. Niko ne zna šta se gde dogovaraju i dobijamo razne informacije o tome. I onda će na kraju Vučić da izađe pred građani i da kaže: evo, mi smo se dogovorili, to je to, uzmi ili ostavi, idemo na referendum, ja ću kontrolisati medije i time ćemo završiti. Ja ne kažu da će i dati Kosovu u stolicu Ujedinjenim nacijama. A pri tome se stvara atmosfera rata, ljudi se plaše, čuju R od rata, naravno, koji samo što nije izbio ili neki pogrom, neka nova Oluja, stvaraju se i veštački, i ne samo veštački, tenzije i raspiruje mržnja koja ne treba mnogo, i potencira se to kako mi na Kosovu nemamo ništa. I onda otprilike sve što dobijemo biće premija. To se perfidno radi. To je, kažem, naši pregovarači, to sam govorio u Skupštini i u nizu emisija i gde god imam priliku. Dakle, mi se ponašamo, odnosno naša vlast, naši pregovarači sadašnji, kao onaj da prodaje na pijaci i kaže: evo, ako hoćete, kupite evo moju robu, ove jagode, ali one su loše i trule su, bit će još trulije sutra, ako dajte nešto, dajte, ako ne, evo, šta da radim. Znam da ništa ne vredi moja roba. Hoće da kažem, tako se na piljarica, na pijaci tako ne prodaje, a kao da se tako trguje ili pregovara o najvažnijem državnom pitanju. Dakle, u tom pogledu nema razlike među nama i ja to ne želim da je veštački stvaram. Ono da ima vratno razlike, a vi ste elegantno i diplomatski, jer ste u osnovu diplomata, provokaciji eskivirali odgovor na to pitanje, pa se zato vraćam. Odgovornost žutog dvora, vaših međusobnih odnosa, tadašnjih potpredsednika međusobno, predsednika sa potpredsednicima, sve to je stvaralo jednu lošu atmosferu gde su, to sada sam negde rekao, ali ne možda ovako javno, u jednom trenutku imao sam utisak gde je svako od potpredsednika Demokratske stranke personalno, lično, u boljim odnosima sa ili Nikolićem ili Vučićem nego međusobno. Sjetite se Šutanovac, Vuk Jeremić, Dušan Petrović, Đilas, dakle, to je delovalo pomalo kao Raštiman orkestar. Kao da je malo vama bila svima ili njima, kako hoćete, udarila moć u glavu. Pa nije, nije udarila moć u glavu, pogotovo, dobro, ja mogu da govorim u svoje ime, ali evo, donekli u ime Đilasa i Jeremića,
Nije tačno da su bili gori odnosi među nama nego prema, nego sa odnosi sa naprednjama. Mislim, to je daleko od toga. Ali svi su imali neke svoje... I nije moć udarila u glavu, nego su možda su neke neispunjene ambicije, suete i tako dalje. Ali to je uvek u svakoj vlasti jedna situacija koja se dešava. I ja moram da kažem da to nije stvorilo probleme u funkcionisanju države. A ono što stvara sada probleme u funkcionisanju države, to su pre svega odnosi u vrhu Srpske napredne stranke, koji se tuku oko plena i oko para i oko ličnog bogaćenja i oko toga ko će se dodvoriti samodržcu i sultanu Vučiću, nego u ono vreme to sad deluje kao dečja igra, ne znam. Da li, ne znam, Šutanovac više voli Jeremića ili više voli nekog drugog, to je toliko sad deluje zaista kao dečja pesmica u odnosu na ovo što se sad dešava, gde su sad oni bukvalno tuku oko plena i oko toga ko će više gde smeti da se pojavi u kom mediju i da zakopa figurativno rečeno svog suparnika u okviru vrha režima. Dakle, mislim da to nije, i naravno da nismo imali uvek saglasnost u mišljenju, naravno da je bilo iskakanja, naravno da nismo imali isto mišljenje, isti pogled na neke stvari, ali barem smo čvrsto branili državnu politiku o Kosovu i Metohiji tada i nismo dozvolili da nas neko uceni i da od nas napravi okrpe i one koji su obećali rješavanje kosovskog problema, kao što su Vučić i Nikolić obećali. Oni su došli na tom obećanju i sad se održavaju. Do te mere smo došli da sada svi ove birokrate iz Evrope koje dolaze beskrajno ljube i grle vrh naše države, vrh Srpske napredne stranke, hvale njihove nazovi reforme, u stvari Srbije u nikad gorem stanju, i to jeste ono što u stvari gura Srbiju dalje od Evrope. Borko, izvite, ova muzika nas upominja, smo vrlo brzo pojeli vreme, nije kraj, ali je blizu kraja. Ja vas molim, samo pogledamo još jedan prilog, pa da prekomentarišete, bit ćete iznenađeni i volio bi samo kratak komentar. Ali tvrdim da će biti mnogo bolje. Ako ne bude mnogo bolje, za 6 meseci sami moramo da kupimo prnje, jer su očekivanja naroda velika. Ok, moramo da završamo. Ja samo znam da niko do sada nije tako lako pokupio prnje kada jedan dođe i zasedne. Nisam siguran da bi tu i... Ja sam siguran za sebe lično, to mogu da garantujem. Ako vam tako kažem, onda će tako bude. Rekao sam Tomislavu Nikoliću, ako za 6 meseci se ne vidi da Srbija ide u boljem pravcu, sklonit ću se odmah sama. Za 6 meseci sami moramo da kupimo prnje. Da, ovdje je poznato. Evo, vidjeli ste, poznato zvuči kao da je bilo pre 100 godina. To je bilo neposredno pre što dolaze na vlast, u vreme onog mitinga, onog stiropora Tomislava Nikolića. To je bilo 2012. pre dolaska SNS na vlast i lepo je da se građani podsjeća. Ovo je inače meni dobro poznato javno obećanje Aleksandra Vučića da će pokupiti prnje on i Tomislav Nikolić ako narodu ne bude bolje za 6 meseci. Evo, narodu je, kao što vidite, u svim segmentima nam nije bolje, država nam se rastura i raspada, plate i penzije su niže, sve je poskupelo, sve je gore, mladi nam, i ne samo mladi, odlaze iz zemlje u desetinama hiljada godišnje. Prema tome, ja ne znam šta da kažem, osim predsjedniče Vučiću, šta čekaš, ispuni obećanje koje si dao emisiji kod Đorđa Vukadinovića. Da, ja namerno sad potenciram to, taj insert, i bolo bi da... On bi verovatno rekao da je istrgnuti iz konteksta. Sigurno, možda putimo cijelu emisiju, nije nikakav problem. On voli da kaže, niste me dobro razumeli, to je istrgnuto iz konteksta. Kao oni 100 za 1. Primit ćemo se kraju, moram da spitam samo za sledeće prve narodne korake sad vas kao koalicije Saveza za Srbiju, iako ja mislim da je već i sam taj široki okvir Saveza za Srbiju već postao tesan, da je već spontano i pod ovog vašeg slučaja, odnosno napada na vas, se tu spontano okupilo sve što opozicijalno misli i diše, i mislim da je to dobar pravac. Ali kako odgovarate na pitanje, samo kratko da kažu, kako može Borko Levičar, ja sam dao crvene fascikle kada je bio Boris, bili su žute i crvena, ali i crvena kravata i sve ostalo, kako može jedan Levičar, tako reći komunista ili polukomunista Stefanović sa nezamjenim tajkunom Đilasom ili sa onim koji su za liberalizam ili sa nacionalistima strašnim iz Dveri, kako to odgovarate? Pa pre svega, mi smo se okupili oko politike. Mi smo kroz 30 tačaka sabrali sve ono što nas spaja i shvatili smo da to uopšte nije mali broj stvari i da mi u suštini imamo vrlo razrađenu, jasnu i novu i drugačiju politiku u odnosu na ovaj režim. Prema tome, mislim da u ovom trenutku imamo mi naše razlike međusobne, ali one u ovom trenutku ne smiju biti prioritet i moramo ih staviti po strani. Moramo čuti glas naroda koji od nas traži da se ujedinimo, i Savez za Srbiju se ujedinio početkom septembra meseca, znači to je 2,5 meseca daleko. Za tako kratak period smo već došli na skoro 20% podrške građana. Doduše, još uvek mali procenat građana zna
za Savez za Srbiju. Radimo, jačamo, trenutno smo najjača, ubedljivo najjača opoziciona snaga u Srbiji i oni smo koji apsolutno u političkom smislu ugrožavaju SNS i potpuno jasno da Savez za Srbiju je buduća snaga koja će menjati ovu zemlju na bolje i menjati ovaj nakaradni sistem. Dakle, naš poziv je otvoren za druge da nam se priključe. Ja koristim ovu priliku da pozovem građane, da pozovem narod Srbije, bez obzira na stranačku pripadnost, na ideološku određenost ili ne, da se svi okupimo u subotu na Studentskom trgu u Beogradu u 18 časova na protestnoj šetnji protiv krvavih košulja, protiv krvavih glava, protiv nasilja u srpskoj politici, da svi zajedno pošaljemo jedinstven glas, da nećemo dozvoliti da Srbija postane zemlja nasilja kako to želi naprednjački režim i da pokažemo da smo tu, da nas ima, da prođemo protestnu šetnju onom poznatom rutom pored RTS-a, da nas čuju i da vide da je i Beograd jednako budan, jednako svestan potrebe za borbu za slobodom i borbu protiv fašizma, kao što je bio Kruševac na veličanstvenom skupu, kad je Kruševac, koji je zarobljen grad, pokazao da su ljudi tu u velikom broju, da je došlo do, od oktobra 2000-te nije bilo toliko ljudi u protestnoj šetnji i da u jednom zarobljenom gradu, u gradu u kojem presudnu reč ima Bata Gašić, može da se čuje reč slobode i reč promena koje nezaustavljivo dolaze u Srbiju. Sad je već pitanje samo koji će to dan biti i naravno da treba puno raditi, puno čistiti javašluka, kriminala i svega što će naprednjaci ostaviti. Imaćemo samo jednu šansu da ne dozvolimo da se bilo šta desi što se normalno dešavalo u Srbiji posle svake promene vlasti. Taj teret dokazivanja je na nama. Taj teret dokazivanja je na nama. Ja ljude ne krijem što tako misle, ali mi ćemo dokazati da možemo i moramo bolje od toga. Zahvaljujem, hvala to je bilo to. Hvala ovaj pesak je iscurio po običaju brže nego što smo mislili. Ja zahvaljujem mojim vašem gostu, bio Crno-beli svet sa Đorđem Vukadinovićem, a mi se vidimo sledećeg utorka u isto vreme na isto mesto.